Zbog velike količine građevinskog otpada koji se odlaže na deponiju Drvarnik, često se uređuje, kaže načelnik udeljenja za urbanizam gradske uprave Pirot Bojan Pešić. Dok firme uglavnom uredno odlažu građevinski otpad, privatna lica to ne rade. Gradska uprava odredila ovo mesto, uređuje ga, ali dovoz građevinskog otpada je ovde besplatan, tako da ih tih razloga apelujem na sve, da mogu i privatnim vozilima da dovoze građevinski otpad i da poštuju nekakav red ovde prilikom deponovanja. Znači mi imamo obavezu da uređujemo ovu lokaciju, ali ukoliko dolazi do neplanskog, neplanskog odlaganja, da tako kažemo, onda i mi imamo problem. Znači ponoviću apelujemo svima da sve ono što imaju prilikom adaptacije, rušenje, rekonstrukcije objekata, sav građanski otpad ovde dolaze. Kazne za nepoštovanje odluke o odlaganju građevinskog otpada na ovoj lokaciji su za fizička lica 15.000 dinara, za preduzetnike 30.000, a za pravna lica 100.000 dinara. Uskoro će biti napravljen katastar divljih deponija, čime će se doći do podataka koliko ima divljih deponija na teritoriji grada i koju površinu zauzimaju da bi se budžetom predvidela sredstva za njihovo čišćenje ili potpuno uklanjanje. Obzirom da je sad sve to u izradi da naši ljudi obilaze teren i mi ćemo sigurno za nekih mesec dana da imamo podatke i bit ćete obovešteni o tome koliko ih imamo, koja je to površina i koje su to neke procenjene količine, a sve to nam je potrebno da bismo obezbedili od, odgovarajuće finanske, finansijska sredstva iz našeg budžeta, iz budžeta ministarstva i eventualno nekih donacija da bismo ih uredili i ponavljam da u buduće sprečimo ponovno njihovo javljanje. U proteklom periodu bilo je prijava za nepoštovanje ove odluke. Odlaganje građevinskog otpada se ne naplaćuje, a Pešić apeluje na građane da posle seče ogrevnog drveta očiste prostor i da izbjegnu kazne.